Gde ste ljudi? Evo nas ovde u starom Mercatoru, to nam je nova lokacija. U prethodnih nekoliko meseci smo vam pričali kako ćemo da se preselimo i kako idemo u novo studio. Konačno smo sve to obavili, smestili smo se, započeli EBL, a sada je došlo vreme da vam pokažemo kako izgleda Fortuna eSports. Preskočili smo prvu prostoriju i sam ulaz gde nam se nalazi obezbeđenje. Oni neće da se slikaju, ali mnogo važna osoba jer nas čuva od svih mogućih fanova. Prva prostorija koju ćete zapravo videti su kancelarije. Tu se dešava sav kreativan deo, tu se pišu vesti, rade se grafike, Šangaj organizuje sve živo, tako da kancelarije za mnom. Sede ovi što rade kreativan deo i koji organizuju sve živo, a sada da vidite gde sedi čovek koji donosi sve odluke. Da bi prenos izgledao maksimalno glatko, za to je zadužena režija. Ne samo da je najbolja, nego je i najlepša. Sada se nalazimo u prostoriji koju stalno gledate preko TV ekrana, a sad je red da vidite kako to izgleda iz druge perspektive. Počeo EBL, Mićko i Sajna rade Champ Select, da vidite kako izgleda. Tu je Akali, tu je Urbot, kao i Atrok sa druge strane. Takođe imamo i Lucijana koji je veoma popularan. Moramo da nastavimo s EBL-om, pešte odavde.